Oye. Što mi daj vodu da vidite? Evo ga. Čekaj. Ko je kod Jovice Beljina? Beži ruku malo. Evo ga. Maša. Da. Evo, Jovica Šunja. Kaži datum. Evo ljudi, sreća u put. Da, vidi. Dobar let. Da, da. Mama da bude. Ma da. Piju, pa žedni su, bre. Ne žuri, pa. Sad ima vremena. To je to.